Zdravo ljudi moji, dobrodošli u najnoviji video. Pročitali ste naslov, danas pravimo hranu, ali pravu hranu naučit ću vas kako da napravite tortilje koje su apsolutno veganske i, pa dobro, nisu veganske. Ako ja mogu da napravim koji nisam toliko inteligentan, onda može bilo ko. Tako da lajkujte ovaj video ako želite još ovako nekih zanimljivih videa. Iskreno ne znam da li su ono tikvice ili bundeve, iskreno da vam kažem, ali izgledaju jako zanimljivo. Ovako, prva stvar vam ljudi moji treba vam meso ili ti belo meso. Druga stvar je naravno kukuruz, šećerac, bilo kakav kukuruz, ako imate onaj običan, uzmite taj, nebitno, ali treba vam kukuruz. A onda ljudi, vidite kako su slatki mali krastavci, treba vam krastavac, 2, 1, nebitno koliko god. Onda vam treba maslinovo ulje, zašto maslinovo ulje? Zato što svi znamo da je na maslinovom ulju sve bolje, ukusnije i zdravije. Onda vam trebaju paprike, znači nebitno da li je paprika crvena, žuta, narančasta, ljubičasta ili roze, bitno je da je paprika. Ja imam 3, zato što 76 dinara koštaju 3 paprike. I naravno, sljedeća stvar su veganske tortilje. Zašto veganske? Zato što nešto ovdje mora da bude vegansko, jel te? Evo ljudi, vidite moju dasku kako je lepa. Kupio sam je u, ne znam nijak gdje, uglavnom, baš je lepa. Pišite mi da li vam se sviđa. Ovo je moja daska, bukvalno. E, znači, stavite dasku ovdje i sada vam treba meso. Sada, iskreno, ja se gadim mesa. Meni je jako ljigavo da pipam živo meso. Gadim se, ružno je, odvratno je. Ali, za video sve, tako da lajkite ovaj video, bukvalno se ovdje ima da se ispovraćam, znači bukvalno, ne znam, meni je meso odvratno ovako kad ga gledam. Fuj! E, sada vam treba ljudi moj nož, crveni nož zato što crveno je na ljubav, a ja, e sada, okej, ja nikad nisam sekao meso, iskreno vam kažem, tako da ovako, znači kako se seče meso, uzmete nož i ovako. Ali se tako ne sečete meso, morate da pipate meso, evo. Sada tako sečete ovo meso. Ovako sečete, da, ja nikad pre nisam sekao meso, iskreno, ovo je moj prvi put da sečem meso, tako da ako je neko pre sekao meso i kao kaže, bože kako to sečeš meso, ja se izvinjam, ali ovo je moj prvi put, ali mislim da radim savršen posao za prvi put, pogledajte kako je lepo. Ljudi, i sekao sam meso i sada to meso stavljam u cedeljku i rekao sam vam, ja meso ću da operem, vidite, ovo je znači samo do mene, ne morate vi ovo da radite ako niste toliko čudni kao ja. Tako da malo ga samo isperete, razumete, da ne znam, nekako, da se osjećate, ne znam, čistije, nemam pojma. Ok ljudi, znači, ovo je tiganj, ovdje je ovo, znači prvo što trebate da uradite, ovo vam nisam rekao, što sam glup, ali trebate da stavite malo soli u tiganj. Zašto soli, ne pitajte mi, samo to uradite. Ne trebate mnogo soli, znate, to sam ja sad malo za YouTube. E, kada ste stavili sol, trebate da stavite maslinovo ulje ili obično ulje, nebitno. Znači sad, maslinovo ulje stavite ovako. I kada ste to uradili, sačekate malo da se tiganj ugreje. Moji su ugrejao onako, tako da sad samo ovako. E. E. I sada ovako mešate to meso ili ti dinstate, šta je ovo, majkom, e vidite ovo, to će morati da leti odavde. Uglavnom, znači malo dinstate, znači ne trebate ono da meso bude skroz gotovo, jel te, nego malo dinstate ovo ono i onda dinstate ostale stvari, tako da javim se kada ovo bude izdinstano, pa prelazimo na druge stvari. E ljudi, sada kada se to dinsta, ostavite to tako malo, malo proveravajte nekoliko na par minuta, moramo da sečemo paprike. Znači, paprike se seku onako, pa normalno, kako god. Znači, sada ne morate sve 3 paprike, a i možete, nebitno je kako god. To je paprika i sada je samo sečete ovako. Ovo je lako, mislim da svako zna da i seče papriku. Tako da vidite, ako ja mogu, može svako. Tako da, seckate paprikice, ali onako da vam budu sitne. Tako da ovo što sam sad ja uradio, to mora da se opet vidite ovako, ovako, treba ovako, ovako. I da, sada ću opet ovo da isečem ovako, ovako. Evo ljudi, vidite kako mi ide meso, pogledajte kako ja to, vidite kako ja sve to radim, pogledaj ovo. Ovo je najbolje, vidi ovo, pogledaj, vidi, vidi, to je to. Ljudi, papriku sam oprao i sada samo to stavite unutra ovdje i dinstate zajedno sa mesom ovako. Pogledajte. Njam, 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 njam. E sada, ljudi, posljednji korak je kukuruz. Znači, moram da otvorim kukuruz. Ovdje ne morate ništa da radite, ovdje ga samo stavljate unutra.
Tako da otvorite ovo. Vidite kako ja to otvaram. Pogledaj. E, ljudi, dok se dinsta ovo, idemo na krastavac. Znači, krastavac sečete ovako, sad ću vam pokažem. Znači ovako, ljudi, uzmete ovako, samo ovako i onda ovako. E, pogledajte kako se, pogledajte, vidite kako sam ja to dobro uradio. E, i sada šta radite? Opet. Ovako. 1, 2, 3. Vidite? I ovo je savršeno isečen krastavac, ljudi, bukvalno. Tako da potrošio sam 5 sekundi i sve sam odradio. Tako da, evo vidite. Sada kada ste to uradili, sečete ga ovako. Znači ovako, ovako. Čik, čik. Jeste vidjeli, znači ovo je trik za koji sigurno niste znali. Ovo čak nije znala ni vaša mama, ni baba, ni tata, ni deda, ni koga god imate. Niko ovo nije znao. Ja sam ovo sada smislio. Tako da, eto, da znate da je ovo najbolji način. Jeste vidjeli, u 3 sekunde sam sve završio. E, tako da, to smo uradili, sad ću ovo samo da stavim na drugo mjesto. I sada imamo još jedan, znači isto radimo, ljudi, idemo, 1, 2, 3. Dobro, to je bila greška, idemo ponovo. 1, 2, 3. E, vidite, pogledajte. Sad idemo opet, 1, 2, 3, ne, 1, 2, 3. E, tako, i još jednom, 1, 2, 3. Eto, završili smo. E, tako da, čekajte, mogu i ovaj još jednom. Mogu ovaj još jednom, ajde. 1, 2, 3. E. Eto, kad vam sljedeći put neko kaže da zna da kuva, vi samo recite sigurno ne znaš ovaj trik. Čak si telefon slaže sa mnom, bukvalno. Uglavnom, ovo je bio najbolji trik. Tako da, nema na čemu. Evo, sada ja to seckam. Evo, ovako. Evo, i završili smo. To je bilo prelako. Sada ćemo to da... Naravno, morate da isperete ovo posle opet. E, sada ljudi stavljate kukuruz. Koliko stavljate kukuruza, pa koliko želite. Znači, možete sve, a i ne morate sve. Ja neću staviti sve. Neću staviti sve. E, da vidimo, je ovo... Mislim da je ovo dovoljno, ljudi. Ljudi, sada stavljamo krastavac. Znači, malo krastavac, to ništa. Krastavac mora da bude sočan, zato ne trebate mnogo da ga, znači malo, samo ovako. I onda ste završili sa tim i jedina stvar koja vam je ostala da uradite jeste da zapravo malo propržite tortilje. Tako da ovo sada, mislim, mi smo samim završili, sada mi treba drugi tigan, samo malo da ispržim tortilje. I ljudi, onda pakujemo tortilje. E, ljudi, novi tigan i sada, okej, okay, malo mi je prevelika tortilja, ali uglavnom malo samo ispržite s jedne i druge strane, znači baš malo onako, znači skoro ništa, malo samo da se dobije taj neki, da, i onda to je to. E ljudi, ja sam ovo kao podelio, zato što kao što vidite, znači za ovo imate 3 tortilje, mislim 3 tortilje možete da požderete jer ima dovoljno za 3, tako da vidite, ja sam ovo ovako, vidite kako sam ja pametan, bukvalno. Tako da, čeka se ova posljednja još malo, vidite kako je lijepa. Ljudi, evo nas, sada stavljamo, ja ću sada uzeti ljudi kašiku jer meni je lakše sa kašikom, tako da uglavnom stavljate sada ovako, bukvalno, još kako miriše ljudi, vi ne znate kako ovo miriše, ovo treba da se onako izmiriše, ovo je mnogo dobro. Kako se mota, znači ovako. Pa ovako. Ljudi, ova tortilja je gotova, mama me je zvala pa mi se zaustavio video, ali uglavnom ova tortilja je gotova i sada imamo tanjir ovdje i stavit ćemo tortilju ovdje. Vidite, jo, pogledajte, prelepo, prelepo. E, uglavnom, idemo sada dalje. Krećemo sa motanjem. Znači, kako se mota, ljudi? Stavite ovako. E, sada, vidite, ovako. I onda morate samo malo da vam ne ispada hrana, razumete? I sada ovako. Ako vam ispadne, ispalo je, nema veze. Uglavnom, stavljate ovako. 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 I ovako. Evo, pogledajte. Da, uspeli smo. Evo, samo da mi se ne otvori. Samo malo. Evo, ovako. Evo. Evo ga. Ok, ljudi, ja sam ga prepurnio tako da meni malo ispada, zato što sam ga prepunio, ali uglavnom, evo. Vidite, vreme je da jedemo, vidite, idemo, 1, 2, 3, nisam probao tortilja, tako da... Ove tortilje su top, ove tortilje su top, oh my god! Tako da, to je bilo to, ljudi moji, od mene, mi se vidimo u sljedećem videu, jedem da završim ovo, neću pojesti sve odjednom, zato što ovo može da stoji, genijalno. Uglavnom, prijatno svima i doviđenice.